Ono što je suština priče i posjete i razgovora jeste šta je to što zajedno možemo da damo više. Znači, bilo kakva ponuda, bilo kakav zahtjev koji je došao našoj regiji, a možda je veći nego što mi možemo dati, onda su tu komšije i prijatelji koji to treba da nadoknade. I obrnuto. I zajedničke nastupe na sajmove i smanjenje troškova za privredu kada zajedno nastupamo. Jedan pionir projekat koji smo započeli i nadamo se da ćemo ga raširiti pozitivno i na ostale. Svaka od naše dve komore ima određene aktivnosti, određene poslove koji se preklapaju, ali imamo nekih zajedničkih poslova kojima bi mogli još više da sarađujemo i praktično sa kojima bi mogli da zajednički se povežemo. Pored nastupa na sajmovima, kao što je predsjednik rekao, mi imamo još dosta stvari o kojima možemo pričati. Jedna od tih stvari je recimo zajednička edukacija privrednika. To je vrlo bitno u današnje vreme jer mi idemo ka Evropskoj uniji, menjamo strukturu privrede, menjamo znači ipak neko ponašanje u načinu rada i ophođenja. Ono što je pored ovih aktivnosti bitno jesu još zajednički nastupi van granica naše zemlje. I naša komora i komora Subotice imaju dosta iskustva u tome i ja slobodno mogu da kažem da i ova dva regiona dosta prednjače u tim aktivnostima. Sremski region je konkretno ima jako veliki broj investitora, jer sama blizina grada Beograda i Novog Sada nam to omogućuje i sami ukrštanje tih koridora, puteva je sigurno doprinelo tome, pa i mi možemo da kažemo da imamo i određene iskustva, a možda više od nekih drugih i u tome i možda i taj deo da prenesemo. Ovo što je bitno u Subotici jeste slobodna zona koja nas jako zanima, mi tu imamo manje iskustva i mi smo želeli da podelimo ta iskustva sa kolegama iz Subotice, a ono što mislim da je zajednički cilj i interes, poljoprivreda je ipak nešto što prednjači u jednom i u drugom regionu, a ja mogu da kažem da mi kao Srem želimo što više prerađivačkih kapaciteta iz oblasti poljoprivrede, jer nismo do sada zadovoljni, tako da kažem, sa time. Ono što je bilo, jedan deo toga se ugasio, ali to je nešto što nedostaje ne samo regionu, nego i celoj Srbiji. Znači, viši stepen prerade, više ljudi da se zaposli i na kraju krajeva bolja, jača privreda i stabilniji i regioni i Srbija. Ja očekujemo da projekti koji su aktuelni na nivou naših okruga budu što pre sprovedeni, jer taj napredak je nama neophodan, a mi imamo potencijale koje moramo iskoristiti. I upravo geostrateški položaj naših sredina i namere da se ovi projekti što pre realizuju će biti zadatak svih subjekata, a posebno sada komora, da na tome istraju. Tog prostora ima jako puno i sada je zaista nemoguće govoriti o nekim detaljima, ali obećavajuće je da su se lokalne samouprave maksimalno angažovale da se iz ove krize što pre izađe. Ova godina je godina koja će biti teška, ali je obećavajuća i ona daje nadu da se na ovaj način, zajedničkim delovanjem, svi moramo potruditi da što pre iz ove krize izađemo.